faktore rizika za razvoj koronarne bolesti možemo da podelimo na dve grupe. U prvoj grupi se nalaze nepromenjivi faktori rizika na koje ne možemo da utičemo. To je pre svega pol, zatim životna dob, odnosno starost, i zatim genetska predispozicija. Ovo poslednje je možda i najvažnije što može na vreme da nas opomene da je neko od naših predaka, kao što su roditelji, zatim babe, dede, tetke, stričevi, ujaci ili naši drugi srodnici, braća, sestre, bolovao ili boluje od problema krvnog pritiska, zatim koronarne bolesti i drugih kardiovaskularnih obolenja. Ako ovo znamo, onda smo u prednosti i možemo da sebi pomognemo pa da pozitivno utičemo na takozvane promenljive faktore rizika. Kao što i sam naziv kaže, to su faktori koje mi možemo da promenimo i što ranije počnemo da ih menjamo, sprečavamo razvoj bolesti. U ove promenljive faktore rizika pre svega spada fizička neaktivnost, sedantan način života, nedovoljno fizičke rekreacije, povećan nivo stresa koji je danas veoma zastupljen kod savremenog čoveka, zatim povećan nivo holesterola i šećera u krvi što dovodi i do ateroskleroze i do pojave šećerne bolesti, zatim povećan krvni pritisak, pušenje kao jedan od vrlo zastupljenih današnjih poroka i kada sve to uzmemo u obzir možemo da kažemo da svi ovi faktori rizika međusobno jedni na druge deluju. Ukoliko na vreme počnemo da redukujemo jedan po jedan faktor rizika, značajno produžavamo sebi život, u krajnjem slučaju poentiramo u sopstvenu korist. Ukoliko znamo da je za smanjenje nivoa stresa dovoljno da se malo fizički rekreiramo, da makar počnemo da pešačimo, u mnogome ćemo smanjiti i bez upotrebe nekih lekova za snižavanje stresa iz grupe sedativa, ovaj vrlo važan faktor rizika. Naravno da fizička aktivnost, pešačenje na prvom mestu, predstavlja vrlo bitan faktor koji doprinosi sprečavanju povećanja telesne mase, odnosno gojaznosti, i na taj način značajno utiče u prevenciji nastanka kardiovaskularnih bolesti.